Ćao svima, evo nas ponovo u šestoj epizodi Head Soccera. Ja sam osvojio ligu, ali zaboravio sam da treba da snimim, pa sam zaboravio, pa to nisam snimio, tako da ništa od toga, osvojio sam ligu. Samo sam to htio da kažem i krećemo u novu sezonu, ali ovog puta ćemo mi biti Arsenal, pa krećemo u nova sezona. Počinje. Igramo protiv Newcastle. Znači, osvojio sam titulu i evo sada igramo još jednu sezonu. Tako da, bit će zanimljivo je ova druga. Hoću i drugu da ponovim, mada ovog puta sad neću igrati sa Chelseaem. Već ću igrati sa Arsenalom. Tako da, ajmo top G da daju da pobede. 2-0. Vrlo mi je bitno da pobedim što više sa golom razlike, a za sada mi je to odlično krenulo protiv Newcastle. Znači razbio sam Newcastle. Kako me lobo svaka čast. Ništa, nadam se da ću ponoviti uspeh i sada u ovoj sezoni, da ću isto osvojiti ligu, ali dobro, vidjet ćemo. Inače, stvarno jako mi je žao što nisam to snimio, ali osvojio sam ligu, pa tako da ništa, cepamo dalje novu sezonu. Također posle ovog klipa bit će stavljen još Minecraft preživljavanje epizoda 4. Evo, Arsenal pobedio. Mi smo sad drugi sa 2 gola razlike. Je bolji Liverpool, obojica imamo 3 poena, Kuporo je isto treći sa 3 poena i 2 gola razlike, tako da igra se odmah derbi. Ajmo Liverpool, vidimo ko je jači, Liverpool ili Arsenal. Ja bih pre rekao Arsenal. Dobre, 1-0. Ars vodi protiv Liverpoola. Moram sad da dam gol. Opa! 2-0. Jako mi je samo, još jedno mi je jako žao što nisam baš snimio tu epizodu kad sam osvojio ligu. Znači, Chelsea je bio prvi, mislim ja sam bio prvi, Manchester United drugi, a ja mislim da je Tottenham bio treći, da. Tottenham je isto bio treći, tako da, bilo je zanimljivo. Aj, kako sam sad primio gol ko neka baba. Tamo sam se spremao da šut. Dobro je, mi smo treći, evo imamo 6 bodova, sad se Arsenal popeo na poziciju broj 1, a mi smo i dalje na poziciji broj 3, a igramo protiv Manchester Uniteda. Da vidimo kako će Top G zgaziti Manchester United. Da li će Wayne Rooney pući ili će pući? Kao da li sam u pravu ili sam u pravu. Da li je moguće sam pogodio prečku? A nemoj me zezati više Head Socceru. Brutalne igrice. Nije dobro. Da! Pa da li je moguće? Ne seri, brate. To nema veze što ti je i mali gol. Nema to veze. S vezom.
3-1. Ajde, hoću bre da budem prvi na tabeli. 4-1. 5-1. Kaže Runi neće više 6-1. Kaže sudija neće više, ne može više 6-1. Vidite, vidite play as, mogu da igram sa medvedom, kao maska tu neka medveda. Tako da, to vam je dokaz da sam osvojio ligu. Samo mi još jednom se izvinjavam, jako mi je žao što to nisam snimio. Zaboravio sam da pritisnem da snimam. Pa koji sam ja bot. Znači bot sam. Obio sam sad to lepo snimio. Tako mi je krivo sada, a daj, brate, daj, razmišljaj malo. Ništa, sad ću se fokusirati na ovu sezonu. Dobro, 1-1. Imam iskustva iz prve sezone, pa ću se potruditi da mi bude... Ne bre. Jo, 2-1, divno. Divno li, divnog vremena. Dođi vam. To bre, 2-2. Ajmo. Vraćamo se u meč. 3-2. Šta da kažem, vodimo. Evo ovako ćemo moći do kraja utakmice. Ovako. Neću ja više. Znači ja idem napred. Ovaj kako hoće. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 4, 2, evo, pobjeda. Šta kažem, nisam htio sada da mi on da još koji gol, nego tako da zadržam vreme. Mi smo prvi na tabeli sa 12 svih bodova. Manchester City isto 12, samo ima veću gol razliku. A Swansea, da, oni su 16. Ajmo Blackburn, ajmo Arsenal. Dobro, ovo će biti lako, samo treba pobedim Blackburn i pobedim Blackburn i prvi sam na tabeli. Aj. Ne, da li ja mogu. Samo treba pobedim Blackburna. Malo teže reći nego učiniti. Ne! Za malo. 3-2, ajmo da se vratimo u meč. Vidite, 4-2. On nije pošteno. Izgubio sam protiv Blackburna. Samo treba da pobedim Blackburna. I lakše reći nego učiniti. Dobro, da vidimo. Dobro. Pa, treći smo. Dobro ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidao, znate, like, šarajte i tako dalje. Pa, vidimo se u narednom klipu.